Znate, kad vidimo čoveka na ulici našeg da priča sam sa sobom i onda kažemo mi narodski ovaj ili zida kuću ili ženi sina. Sad ja mog sina još ne ženim, rano je, a kuću ne zidam. Ali u zadnje vreme jako često uhvatim samu sebe sa samom sobom da razgovaram, pa ponekad dođe čak tu i do svađe. O čemu se tu zapravo radi, sada ću vam reći. Dobar dan i dobrodošli na ovaj video. Za sve vas, ako nas prvi put gledate ili niste pohvatali sve, duže nas gledate, ali niste sve pohvatali, imali smo mi priču o kupovini kuće, jurili smo da kupimo kuću. Neke smo vama prikazivali, neke nismo. Prikazivali smo vam odnos cene i, što se kaže, kvaliteta, šta može u Kanadi da se kupi za koji novac. I vama smo rekli, ne znam da li svi znaju, da smo mi našu drugu kuću kupili. U novembru prošle godine je nama došlo vreme da se obnavlja kredit za ovu kuću koju smo već 5 godina. I onda smo Slobo i ja malo razmišljali, razgovarali i odlučili smo da se malo upustimo u te vode kupovinom druge, da kupimo drugu kuću i da je koristimo u svrhe biznisa ili da je izdajemo, da ona sama sebe otplaćuje do nekog perioda, da li će skroz sama sebe da otplati ili će neko dete da je nasledi sa pola duga ili ćemo možda zapasti u neku situaciju gdje ćemo morati da je prodamo, a opet i da zaradimo na njoj. Znači svaka solucija koju smo gledali smo razmišljali da je dobra i da nema tu baš mnogo, ako pametno radiš i biraš stanare, da nema tu baš mnogo nekih gubitaka, da mogu da se dese kao i u svakom biznisu, ali da nije toliko riskantno. Tako da smo mi kuću našli, nismo vam je snimili, ne smemo jer su u njoj trenutno stanari, ali smo mi dali ponudu, išli smo napred-nazad, malo se cenkali, malo uslovljavali za ovo, za ono i glavnom smo je uzeli za 465.000. Kuća je znači prodata nama i još to nije ništa ne znam tu reći. Znači kuća je prodata nama i još to nije zvanično završeno. Mi smo nju dali ponudu za nju, datum je bio 16. novembar. Ponuda je prihvaćena sa closing dateom ili da oni nama daju ključ u ruke da bude 16. februar. I mi smo imali jedan jedini uslov, imali smo više pa smo se vozili tamo vamo, skidali cenu, oni su odbijali, mi tražili svoje, kako to već ide kad se nešto kupuje, nekretnina i ostalo. I glavnom smo spali na taj jedini uslov koji je sa naše strane je da kuća bude prazna. To jest da stanari koji su trenutno u toj kući napuste kuću. Jer po zakonu ako kupuješ kuću da bi je izdavao, ti ako ta kuća u sebi već ima, ako žive ljudi stanari, moraš i njih da uzmeš i oni samo nastavljaju da plaćaju istu cenu koju su plaćali do sad. A ta cena izdavanja te kuće sa 3 sobe gore i kupatilom i još plus dnevna soba i dole 2 sobe. Jedna je ogromna koja može da se pregradi da budu 2 sasvim solidne, normalne sobe, još plus jedna i svašta nešto. Kupatilo dole isto. Oni su oni i dalje tu celu kuću plaćaju $1.050. Kako? Tako što su u toj kući već 15 godina. Koliko sam vlasnik rekao 15, oni kažu 17. Mi smo njih sreli 2 puta, tako da ali nismo razgovarali sa njima ništa jer što manje komunikacije to je bolje. I znači oni su recimo za tih, govorit ćemo 15 godina da ne bude 17. Malo po malo im je samo povećavana kirija jer ovde zakonski ne smeš ti sad da oni iznajmljuju kuću za $1.000, a konkurencija iznajmljuje celu kuću za $3.500, ti njima ne možeš preko noći da kažeš od sutra vam je toliko. Ne, ako su oni već unutra, zakonski možeš da im podižeš cenu stanovanja, pa to se vrti, taj procenat je od 1,7, možda čak i niže do 2,5, ajde recimo da kažem, što ti je na iznos od $1.000 $25 godišnje, znači za celu godinu. Tako da su oni dogurali do $1.050, što je njima sasvim super i ja se tu slažem, ali ta cena je 3 put možda i više niža nego što se tolika kuća izdaje na tržištu u sadašnjem vremenu.
Tako da su stanari dobili obaveštenje da napuste kuću. Da li su oni odbili ili nisu, ja ne znam sad koje se tu peripetije dešavale između sadašnjeg još uvek vlasnika i tih stanara. Glavnom da smo mi pre neki dan, pa u stvari ima više dana, da smo saznali da će oni ići na sud. To je sud koji se bavi samo vlasnicima kuća i stanarima, recimo. Znači, taj deo suda se samo time bavi i da imaju to, ajde da kažemo, suđenje, saslušanje ili kako god oni to, pa oni kažu ovde hearing, recimo da kažemo, sastanak neki da svako iznese svoju stranu, imaju 3. februara. Ja pretpostavljam da je gazda još uvek te kuće prijavio njih na taj sud 3. decembra ili možda već čim smo mi dali depozit za tu kuću 19. novembra. Da, znači mi smo kuću dali ponudu 17. novembra, a 19. novembra smo mi dali depozit za tu kuću $20.000, što nama obezbeđuje gazdi te kuće, da mi nećemo da odustanemo tek tako i da njemu kuća onda je bila kao zarobljena bez mogućnosti da se proda dok istekne taj closing date, a nama daje sigurnost da on neće prodati nikom drugom. Znači, kuća je faktički prodata, ali još nezvanično. Pa da se vratim sad na stanare. Znači, stanari imaju to suđenje, saslušanje 3. februara, gde nas je naša ova devojka, žena, koja nam je agent za nekretnine, sa kojim smo tražili kuće i našli ovu, zamolila, rekla da bi bilo pametno da se i mi pojavimo na tom saslušanju, ja i Sloba zajedno ili bar neko od nas dvoje. Taj dan 3. februara i Sloba i ja radimo. Sloba je u takvom poslu da ne može baš kad hoće da sad ide na pauzu ili da kaže sad me nema pola sata ili ne znam ja, a moja smena za taj dan je neka lagana gde niko ne zavisi od mene i mog učinka da nekog drugog kočim ili ti uopšte ceo sistem rada ako uzmem pauzu. Tako da sam ja već sa mojom direktorkom razgovarala, objasnila joj, u stvari čak ju nisam ni objasnila, rekla sam imam sudsko saslušanje tog i tog datuma u toliko i toliko sati, da li je problem da ja uzmem pauzu. Ona je mislila čak i ja da izađem s posla, ja sam rekla nema potrebe, jedino mi je da uzmem pauzu u 1 kada je to saslušanje i ako mi se to razduži duže od pola sata, rekla sam ja ostaću duže i odradit ću. Ona rekla nema problema. Ako ti treba tiho mesto, izvoli dođi u moju kancelariju, sedi. Eto, to je ono što mi je rečeno. Znači nema ovde, stvarno nemate nikakvih problema. Ako imate sastanak sa specijalistom, suđenje, šta god da imate, samo kažete kome god i to je odmah računate kao slobodan dan ili ovako neki ustupak da se napravi. To je stvarno nisam ni očekivala da će biti problem. Više bih voljela da sam slobodna i da to mogu da budem onako baš opuštena, ali dobro, nema veze. Tako da će se Milica pojaviti na tom saslušanju. Sloba mora da potpiše izjavu, da daje meni ovlašćenje da ja govorim u njegovo ime i u svoje ime. Znači, ja sam govornik za nas oboje. I jedino zašto ja trebam, to neće trajati ni 10 minuta, ja neću biti svo vreme. Pokušat ću da budem svo vreme, da čujem šta se dešava, ako mogu, ali glavnom će me sudija pitati da li kupujemo kuću da živimo tamo, gde ću ja da kažem da. Što nama vuče neke druge stvari, što znači da ćemo se najverovatnije mi kada dođe taj dan kada izađu stanari seliti. Tako nam se piše. Nismo daleko, ali dobro. Vidjet ćemo šta ćemo i kako ćemo da iskombinujemo. O tom potom. Sad nam je najbitnije to da stanari napuste. Sad kad ovako malo izgovaram pa mi bude i žao, ali opet mislim da su oni morali biti svesni da plaćaju jako nisku kiriju i da će taj dan kad tad doći, da će morati da se isele, jer opet nisu tamo godinu, 2, pa da kažeš kao iznenada, nego već 15 godina i više. Cene divljaju, mislim svi to znaju i oni su Kanađani, tako da stvarno mi bude žao, ali šta ću, morali su biti spremni. Mislim, ne mogu ni ja da živim negde kao podstanar i da znam da plaćam jako nisku kiriju, znala bi da se nešto sprema i da će se desiti da ne može doveka, kao što ne može ništa doveka i da je inflacija svuda, kao i svuda u svetu, tako i ovde u Kanadi.
I šta nam je još bilo ono kao što nas je malo poremetilo, što mi je dovelo me da pričam sama sa sobom, da se posveđam, je advokat koji će nam raditi te papire i koja kaže i zove i kaže da ona uzme već da nam spremi sve papire kao da je kuća kupljena i da naplati svoje usluge, jel? Jer ona neće imati vremena od tog 3. februara kad je saslušanje na sudu do 17. februara kada je taj closing day ili ti ključ u ruke nama da spremi sve to. I sad ćemo mi kao da potpišemo sve nešto da smo kupili i da platimo šta sve treba da se plati, zato što ona neće imati vremena, to mi Slobo zna. I onda sad neko komunicira sa mnom, neko komunicira s Slobom, neko komunicira sa nas oboje. I onda se tako između sebe i ja kažem Slobo, ako nema vremena, naći ćemo neko koga ima. Mislim, toliko ljudi ima advokata koji rade isto, pa nije ona jedina. Jeste da nam je radila istu papirologiju za ovu kuću, ali bože moj. Tako da htela je žena da to već sve nešto, nije nam baš nešto za saradnju, ali ajde, dobro je odradila ovu papirologiju za ovu kuću, pa ajde, kao gledaš kroz prste, ali nije onako da kažem, nije baš pristupačna i da možeš sa njom da porazgovaraš, sve uvek nešto kasni, nešto je zbunjena i tako. Tako da, uglavnom, eto, to je to, pa smo se danas čule i sa tom našom agenticom za nekretnine. Pa u svakom slučaju, kada bude taj 3. februar saslušanje, neće sudija reći, sad vi izlazite za 7 dana iz kuće, pretpostavljam da će im dati još mesec, 2, tako je ona kaže između 30 i 60 dana, i da će oni napustiti kuću. Razlog iz koga nismo hteli odmah to sa advokatom da potpisujemo, naše razmišljanje je da mi tu kuću možemo da čekamo, ako je taj closing day bio 17. februar, čekali bi mi i 3 meseca preko toga. Znači, mart, april, maj. Neka bude i maj. Jedini je problem što nama pare, eto što kažem, leži ti novac na njih, leži, ne koristi se, znači to je najgori novac koji nigde ne ide, samo leži. Kamata ide na njega, nije velika, ali opet, znači ne ide ništa, se tu ne kreće, nego samo eto leži. Onaj koji je bar u nekom biznisu ili ko bar malo zna da je to najgore rešenje za novac ili za bilo šta, isto kao ako imaš kuću, a leži, ne renta se i ne obrće se promet, što se kaže, što je osnova svakog biznisa. Tako da smo spremni, eto, 3 meseca i ne znam, ja sam pitala, jel ovde recimo, ovde ti je krajnja stanica šerif. Kada ti šerif zakuca na vrata, to je već ovde kraj. Znači nema više odugovlačenja ništa. Čovek, ako dođeš do te granice, ti šerif zakuca na vrata, on ti kuca na vrata i kaže imaš 10 minuta da izađeš, 15, šta si uzeo si, jel bio si obavešten pre toga čim je došao do tog koraka i samo napuštaju kuću. Ako šerif dolazi, mora da dođe vlasnik kuće sa onoliko novih brava koliko ima ulaznih vrata u kuću. Znači recimo ova kuća ima, ta što smo uzeli ima 2 ulaza, ima prednji i zadnji. Onda lepo šerif dođe, njih obavesti da oni iz momenta napuštaju kuću, znači nema raspravke, ako neće napustiti, silom će je napustiti. Gazda menja brave i tu se priča završava. Sad jedino što mene zanima jeste da li će na tom saslušanju biti da im je kao konačno, recimo, daju im 2 meseca fore da napuste kuću, da li je to konačno i onda posle 2 meseca dolazi šerif ili će posle ta 2 meseca oni još moći da odugovlače pa da opet idu na sud i to. Eto, to nas još jedino koči i da vidimo gde smo i šta smo. Tako da vam je to najnoviji update što se tiče kuće. Ja sam mislila da će to sve biti završeno do februara. Mislila sam, ali sam znala, imala sam negde u pozadini da oni neće tek tako lako napustiti kuću. Znala sam, jer verovatno su tražili da se presele negde sa tom komocijom koju su imali 2 odraslih i 1 dete, ali starije recimo 20 godina. Sa tom komocijom da nađu ni približno ne mogu. Ja znam, stvarno mi je žao, ali šta da se radi. Nisam ja kriva, kriv je njihov gazda, to je sadašnji vlasnik kuće koji je stavio kuću na prodaju, tako da ne verujem da je to razlog zašto prodaje kuću, vjerojatno ljudima trebaju pare ili vide da je dobra zarada. Pretpostavljam da je ta kuća otplaćena, njima i ti stanari sa $1000 opet dobro dođe zarade,
ali mislim jednostavno verovatno da ljudi imaju neke druge planove. Mada totalno i nebitno je u svakom slučaju šta god da je, koji je razlog, kuće je na prodaju, kuća je našla kupca, a stanari nek se snađu šta ću ja. Tako da je to update koji sam htjela da vam dam, šta nas mori ovih dana, oko čega smo opterećeni, zašto razgovaramo sami sa sobom, onda i ja sama sa sobom razgovaram, pa i Sloba sam sa sobom i onda kad se spojimo on kaže pa rekao sam ti. Ili ja njemu kažem rekla sam ti i onda kad se malo premotam shvatim da nisam pričala sa njim, nego sama sa sobom sam donosila neke zaključke. Tako da, eto, ne zidamo kuću, ali kupujemo kuću i u tom smo procesu. Obaveštavat ćemo vas za dalje šta se dešava, kako se dešava. Evo, 3. februar je jako blizu, tako da ćemo imati update i vidjeti onda gde stojimo i kako stojimo. A vi, drugari, do nekih novih priča, nekih novih životnih događaja, ostajte dobro i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!